Da. Ljudi moji, spremite se za... Koliko april ima dana? 30. Da? Niko to nisam znao u životu. 30. 30. Ja znam. 30 dana ima april, što znači? Danas je 13. baksuzni dan, njega ćemo da onako, što se kaže, iksiramo. To je 7, još 17 dana i... Ko ima rođendan? Jaj, ko ima rođendan? Želim da za Ivin rođendan, kad pada to moram proveriti sada, čekaj. Petak. Petak? Ne, subota, petak. Šta? Petak. Nemoj da je subota, ljubite, bratove. Petak. Nemoj misli malo na nas, što pada, čekaj. Petak, petak. Subota, životati. Subota. Za Ivin rođendan, subota. Ma da, dojte, lagano, ma da. Ne, neka, ako ne uspemo da napravimo razvlačenje u subotu, vi slobodno sve što ste planirali da pošaljete od hrane, pića i poklona, pošaljete u petak. Bravo. Tako? Tako je, slažem se. Da mi ovde zajedno uradimo ono unveiling. Tako. Unboxing of Iva's gifts. Znači da otvorimo Ivine poklone ovde. Ja se nadam da ću u tom punom ono naludilu možda neki da maknem, razumem, šalim se, naravno, šalim se, ne bi to, brat, niko ne. Ali ako stigne hranuština, razumeš i to, to ili... To ćemo odmah u emisiji da... Da. Neke da. To klopa i to je eventualno neke tange, pošto ja to volim privatno da nosim. One jestive. Jestive, jestive. Sve tange su jestive, ako mene pitaš. Pa jesu istine. Pogotovo one, da, pojede ih, pojede ih guza. Da, da. Da. Edo. Filipa ste videli na ulicama grada Beograda. Ovaj, čovjek danas radi reportaže, vidjet ćemo ako vreme nešto pođe po zlu. Možda može da dođe i ovde. Da, ne znamo ništa još to. Rekla je Nora, naša predivna i prelepa nova koleginica koja će se baviti vremenskom na neki malo ozbiljniji način. Tako se vodi vremenska. Ma nemoj. Tako se vodi. Pa mogu i ja tako da budem. Da, ne, ne možeš. Ne mogu? Ne možeš. E, ti da si... Mogu još bolje. Nemoj da te sad put vidi. Sad. Nemoj da se kompleksira. E, sad. Nora je naša drugarica i prijateljica koja radi vremensku savršeno. To je neosporno. Nikad bolje nije radila. To je neosporno. Ja mislim da nema, ne postoji... Ali ja sam, imam taj natjecateljski duh. Aha. Nemoj da okušam. Nemoj. Da. Dobro. Vidi. Znaš da sam u svemu prva? Jest. E, tako. Tako je. Da. Tako je. Znamo, ti si naša prvakinja u skoku s motkom. Kakav si. Kad ne bi. Slušaj, kad ti sledeći put, ti sad vidi gde ćeš da putuješ i to razumeš, jer ona će ovde te menja onda. Jo, top, može. Dođi, dođi. Dođi, dođi. E, tako, da vežbamo malo. Svašta nešto. E, kad smo kod vežbi? Kad smo kod vežbi, Filip između ostalog, što je tu po gradu, vija nešto uključenja, Juri traži i to, vidit ćete ga vrlo brzo. Da vam prikažemo i kako treba vežbati ili ne treba vežbati. Da, mislim više da je ovo drugo. Da se razmrdamo za ovo jutro pa da pogledamo, molim vas, koje to vežbe Filip odradio, šta nam je pripremio za danas, uživajte, probajte, mislim ja bih rekao... Nemojte kod kuće. Ne, pokušavajte ovo kod kuće, sad vi ako ste hrabri, slobodno. E tako. E, ništa ovako, počinjemo sa, ovo je druga vežba. Znači, popneš se... Viš, to je konopčići kanape, šta li već, popneš se tu, gore kroz onu kocku. Pa mislim, ja Spider-Man jebate. Sad ćeš da budeš Spider-Man. Kroz onu kocku gore i spustiš se tamo toboga. Znači, skapirao? Gle, ovde neku prečicu, nešto. Smisli, znači, ovde prođeš, možda koristiš i ruke, kako god ti je ono, odgovara. Šta me jebeš? Gore kroz onu kocku, ajmaj. Ujebate. Imaš vreme ograničeno, počev sad. Sa vreme kad sam ja ograničen. Da to znam, ajde. Hoćeš se pare, a? Čekaj te gore Belvedere kad se popneš, ne? Već. Alo, šta je ovde? Idi desnom rukom gore, spusti nogu dole. Imaš još par sekundi, ajde brže, brže malo to. Ajde bre, žižde bre. Vidio. Pa, gde tako naopačke, okreni se ovamo, upatiš se za ovaj kanap, vidi iza glave što ti je. Ajde, življe, življe, ajde. Kako mi, šta radiš bre toga, kako misliš tako da se okreni? Okreni, e. Sad vrati se malo nazad, ajde, ajde, brže, brže. Sad tu gore se popneš, vidiš tu kocku gore. Ajde, vidi ga. Vidiš ovu kocku gore bre, ovamo, vrati, trči se nazad bre.
nekako. Ajde, ajde, ajde. Jo, ne mogu odande, a? Ne, ne možeš, moraš ovamo, gde si, odakle si se vratio, ne? Gde ćeš tamo, bre? Siloži dole, bre. Na, ovamo, ovu kocku, vidiš ovu kocku ovde. Ajde, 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 ajde. Ovu kocku tamo. E, tu, tu. Ajde sad napred, ajde. Ajde, ajde. Ovo ni Spider-Man, bre, ne možeš prve, evo. Ajde. Ajde. Gde si, a tu sad ovamo. I, vidiš taj tobogan tu. Pustiš se ovamo, ajde. Brže, brže, brže. Brže, bre, isto ko ti ne preko neka baba se penje zgorno. Brže, ujebote! Si dobro? Ajde. Da, definitivno ovo ne pokušavajte kod kući. Da. Definitivno. Zašto pa? Valjda vam se samo to... Nameče. Jasno vam je. I ti nju, kako mi dole završava rečenica. Jene, ja i ti se nekako upotpunjujemo. Nemoj ti meni te fore. Mislim, ti si upotpunjen skroz, ja da možeš sam. Da budeš upotpunjeniji. Uprepunjen sam ja. Uprepunjen. Nema, meni ja bi možda trebao malo ovo što ovaj tamo pokušava da uradi. O, naravno, brat Vladan, videli ste ga. Vrhunski prvak boksač. U kickboksu. Tako je. Takođe... teška kategorija. Jest. I ozbiljan glumac. Tako je. Što se dalo primetiti po ovim nekim skečevima koje nam pripređuju i nekim... tako, to biće toga još, ne brinite ništa. E, dobro.